Hoćemo poželjati novu godinu ljudima. Srećnu novu godinu. Da! Ajmo! Dragi ljudi, srećna nova godina i dobrodošli u naš novi video. Vi ste na kanalu Marija Karma, a Gavrilo će nam danas praviti društvo, tako što mi neće dozvoliti da snimim video kako treba. Što se tiče naše dekoracije za novu godinu, kao što možete primetiti, mi smo sebe okitili i naše biljke koje smo našli u kući, pošto jelku nemamo. Deda Mraz je poklone doneo na vrata, kucnuo je, pošto nam ni zvono ne radi, tako da nismo ni kitili jelku, ali Deda Mraz je znao da mi nemamo jelku i zato nam je doneo paketićem ispred vrata. Brzo, brzo! Daj, daj, daj! Ja, ostavio ti je poklone! Ja! Možda mi poklone? Naravno, ajde reći. Poslije ljudi, moj kamen i neke hemijske, neke sisarke, pa neki plafon bude bezbedan i onda je to vrata. Jeste, to su vrata. A ovo je naš novi video u kome ćemo da se pre svega zahvalimo za izdvojeno vreme što gledate naše videe. Zaista smo presrećni i svi kolektivno, porodično što ste tako sjajna publika i što stvarno stvarate veliku interakciju na našim videima. I što naravno cenite svaki video koji objavimo, baš ste zahvalni i ja sam zbog toga zahvala vama u ime cele naše porodice. Hoću da vam čestitam novu 2024. godinu i da vam poželim ostvarenje svih želja koje ste planirali, ali naravno ne u ovoj jednoj godini, zato što život ne bi toliko imao smisla kada bi nam se baš sve želje ostvarile u jednoj godini. Zato želim vam samo da eto polako ostvarujete sve vaše ciljeve i planove koje imate, da imate naravno dobro zdravlje, sreću, ljubav, da budete voljeni, da budete ispunjeni svaki dan i da se uvek setite da kada krenete da razmišljate o nečemu lošem, jednostavno probate da usmerite tu pažnju na nešto lepo i korisno i da svaki dan onako živite punim plućima i da naravno budete srećni što ste se svaki dan probudili, što imate porodicu, što imate sve to što imate u vašem životu i tako. Mi nekako praktikujemo da svake nove godine, kada imamo tih par dana nakon dočeka, odvojimo da napravimo plan za tu novu godinu. Šta je ono što mi želimo da ostvarimo, kuda želimo da idemo ove godine, koji su to naši ciljevi, planovi i sve to. I ne znam da li ste radili tako nešto, ali je zaista korisno i savjetovala bih vam da uradite tako nešto, zato što ćete cijele godine onako imati sistem neki po kome idete. Znaćete otprilike koji je vaš put, šta vi planirate da izvedete i onda će vam biti mnogo lakše da sve te ciljeve i planove polako ostvarujete i sprovodite u delo. Naravno, ne bude uvek u tolikoj meri kao što zacrtamo, ali ja generalno preterujem sa tim ciljevima i planovima i onda često puta se razočaram u sebe što ne stignem da postignem sve to što sam zamislila. Jednostavno, previše stvari zacrtam sebi i moram da bude malo realnija što se toga tiče. Pa eto, sebi želim ove godine da bude malo realnija sa tim planovima i da malo spustim loptu. Pošto dosta preterujem. Da se razumemo, pored dvoje male dece, bilo šta postići je zaista uspeh. Ako uspete da se okupate, ako uspete da spremite ručak, da ponekad odete u šetnju, da se posvetite naravno i vašem partneru, da uživate, da imate neko vreme iza sebe, da uradite vežbe, vi ste zaista srećni u vašem životu i uspeli ste dosta toga da postignete. I zato nije lako kada imate i poslove i porodicu, jer sve to treba lepo organizovati i uskladiti da niko ne ispašta. Ali jednostavno kada sve to zacrtate, nešto mora da ispašta u nekom momentu, pa uz dobru organizaciju i to uspevamo još uvek da sve izvedemo. Hoću da vam se od srca zahvalim na svom izdvojenom vremenu koje ste uložili u prethodnih par godina da gledate naše videe. Presrećna sam zbog toga zato što to je jednostavno najbolji pokazatelj da smo na pravom putu i da zaista vreme koje mi ulažemo da snimamo videe i da vam na neki način ulepšamo dan ili da vas naučimo nešto zaista se isplati zato što vidim da u sve većem broju gledate naše videe i mnogo vam hvala na tome, a mi ćemo se zauzvrat potruditi da snimamo još kvalitetniji sadržaj, da u ovoj godini poboljšamo sve što se poboljšati može, da imamo još bolje teme, kvalitetnije snimljene videe. Što se opreme tiče, polako sve to podižemo na viši nivo i baš sam srećna što sve nekako ide u pozitivnom i u lepom smeru.
Nadam se da ćete i vi ove godine napisati neke dobre planove koji ćete se naravno pridržavati, da biste u ovoj godini bili podjednako i srećni, zadovoljni vašim životom i da nekako znate kuda idete i šta planirate sve da izvedete. Hoćemo da se grlimo, ajde dođi da se grlimo, jao, kako si ti slada, čekaj, padamo, Gabriela! Inače, vaše gledanje videa nam je omogućilo da kupimo ovu kraljevsku stolicu i baš smo srećni, onako porodično zbog toga, zato što svi volimo ovu stolicu i sada nam je cool, ovako možemo i da se klackamo, do duše ne znam baš kako to da namestim, ali eto, ne mogu baš da se zavalim, ali nema veze, bitno je da imam gde da sedim. Prethodna stolica je bila stara, mislim, preko 20 godina i konačno je pukla, pa smo bili prinuđeni da odemo i odmah kupimo novu stolicu. Hvala vam što gledate videe i što sada imamo malo više mogućnosti da, ono, eto, kupimo neku stolicu i da obezbedimo, eto, malo normalni život. Pored tih poslovnih stvari vezanih za YouTube, strebimo ka tome da uzdignemo na viši nivo i sve poslove vezane za šivenje, da to sve bude još profesionalnije, da odradimo bolje reklame ove godine i da naravno usrećimo sve veći broj ljudi, kako ovde na YouTube-u, tako i sa proizvodima koje pravimo. Ne znam, nekako sam mnogo srećna kad god čujem neki feedback, kad vidim da je neko srećan, da smo nekome ulepšali dan, da je nekome korisno nešto što su kupili od nas ili da je urodio plodom taj video koji su pogledali i mogli su da ga primene na neki svoj život. Stvarno sam beskrajno srećna što smo, eto, da kažem, u mogućnosti da pomognemo ljudima i da vi to cenite. Beskrajno vam hvala. Što se tiče nekih drugih planova koje imamo za ovu godinu, iako smo prošle godine rešili to pitanje vezano za moj lokal, ove godine ćemo morati to da ponovo promenimo, odnosno da preselimo lokal zbog nekih nesuglasica sa mojom porodicom i to me dosta omelo u prethodnoj godini da sve te planove dovedem u red, ali život je takav kakav je da jednostavno ne može sve da bude kako mi hoćemo, nego se neke stvari mimo naše volje dešavaju u nekom svom smeru. I posle nekog određenog vremena vi skapirate da je možda i bolje da bude mimo vaše volje, zato što očigledno univerzum, Bog ili kako god da ga nazovemo, ima neke bolje planove za vas. Što i nije tako loše. Elem, pošto već imamo dvoje dece, u malom smo stanu što se tiče kvadrature, prostora i svega, jednostavno ne možemo više da funkcionišemo ovde tako što ćemo i da snimamo i da živimo kako treba, nemamo spavaću sobu za decu, svi smo sada zgurani zajedno, baš je onako teško da se funkcioniše i zbog veće količine videa koje planiramo i zbog zdravijeg života odlučili smo se da izvedemo jednu malu selidbu našeg života na drugi deo grada, odnosno planiramo da odemo na selo ili u neko predgrađe, a o tome ćemo vas izvestiti malo detaljnije kada i sami budemo sve to precizirali što se tiče tih planova. Ali eto, da kažemo, to želimo ove godine da izvedemo, ako Bog da, naravno. E sad, što se tiče još jedne novosti vezane za YouTube, pošto je dosta vas u prethodnih par godina dok smo snimali pokazalo interesovanje za šivenje, dogovorili smo se i odlučili da napravimo jedan novi kanal koji će biti vezan isključivo za šivenje. Na tom kanalu želim da podučavam sve vas ljude koji imate interesovanje i želju da naučite da šijete, da prepravljate stvari i da se bavite tim predivnim poslom koji je stvarno nešto najlepše što se meni, da kažemo, desilo u životu u tom poslovnom smislu, a to je šivenje. Zaista sam onako najsrećnija na svetu što sam sebi omogućila da se ceo život bavim time i da odvajam svoje vreme tokom života, da gradim taj i talenat i tu želju da nekako sprovodim u delo. I baš bih voljela da, eto, mnogo vas naučim da šijete i da otkrijem neke svoje tajne koje sam učila 16-ak i više godina. Mislim da će to biti super. Pa eto, to sam htjela da vam najavim i da vam kažem da će u narednih nekoliko nedelja biti otvoren novi kanal na kome ću kačiti klipove vezane isključivo za šivenje. A ovaj glavni kanal koji imamo će nastaviti da se bavi tim nekim našim ličnim stvarima, snimat ću recepte i sve te mameće i životne teme koje sam do sada snimala. Ako imate bilo kakve ideje i neke želje za buduće videe koje biste želeli da vidite na našem kanalu, mnogo bi mi značilo ako biste to napisali u komentarima ili na mom Instagram profilu, zato što stvarno želimo da unapredimo sve ovo čime se bavimo i da uzdignemo na viši nivo, a to ćemo sve moći da ostvarimo ukoliko nam vi naravno u tome pomognete, tako što ćete reći neke vaše želje, šta je ono što biste voljeli da snimamo, šta je ono što vam je zanimljivo, šta vam drži pažnju kod YouTube videa, pa eto, pišite nam to u komentarima.
I, dragi ljudi, nadam se da ste uživali u ovom današnjem videu. Nije bio nešto koristan, ali se nadam da ćemo vas motivisati da vi napravite neki super plan za ovu novu godinu i da, naravno, vaše želje polako ostvarujete u smeru u kom želite da one idu. Dimitrije, kao što možete vidjeti, već je onako dosta porastao. Danas je napunio tačno 6 mjeseci. Ti, sine, imaš na ovom bodilu sve što si jeo od jutros. Mogla bi te mama nekad preskoći. Sebe sredila, a ti... A deca su to, možda ih preskočiš 150 puta, znači... Uvaljaju se u štroku neku dole, umažu se od kašice i sve. Za početak ove nove godine i za kraj ovog videa, želim vam da zaista ove godine rešite sve ono što vas je do sada mučilo, da budete ispunjeni srećom, ljubavlju, da imate dobro zdravlje, naravno, što sam već rekla, da budete okruženi samo dobrim i kvalitetnim ljudima koji vam pomažu, da budete uvek nasmejani, srećni, a da se naravno rešite svih onih loših koji utiču na vaše raspoloženje i sabotiraju vas u ostvarenju vaših ciljeva. Ovo zvuči onako malo surovo, ali zaista je tako, jer ako nas okružuju negativni ljudi i truju nas sa nekim negativnim stvarima, jednostavno stagniramo ili idemo nazad, jer to ne može da nam pomogne da idemo dalje i da ostvarujemo sve ono što želimo. Tako da, eto, želim vam samo lepo raspoloženje, super ljude i srećno sa svim planovima i ciljevima za ovu godinu. Srećni vam predstojeći praznici i uživajte u svemu lepom što se dešava u životu. A ja odoh da presvučem ovo malo dete i da ga naranim. A mogla bih i sebe, pošto crkavam od gladi, jedemo ovde neki smoki, kokice i sve ove grickalice što nam je Deda Mraz doneo. Ali hvala mu, ove godine stvarno bio divan Deda Mraz i baš se iznenadio sa poklonima. Meni je Deda Mraz doneo novi mikrofon za kameru i baš sam srećna, tako da će vam biti mnogo lakše da nas čujete i eto. Ajde, izvoli ti, najavi video. Nova godina. Dođite u novi godinu, da napunite godinu za Deda Mraza. Jeste. E, koza, hoće se okitimo. Okitili smo se s kozama. Niki je neka pobegao u šumu, skupio papuće tamo. Tamo? Pa treba da poželimo novu godinu. Izvoli. Dimitrije nam se sada malo pridružio, Gavrilo je odlučio da ode od nas. Jeste, srcko, pa ti si došao u video, tako je. Došli ljudi, moj video, moj flakon i moje palice koji si je tata kupio. Dobrodošli na naš plafon. Uživajte u ostatku plafona.